Ovo je kanal Bakine kuhinje. Danas spremamo jedno kuvano jelo. To je blitva sa belim mesom i pavlakom. Kako to sve baka sprema? Posjetite Bakin kanal, pogledajte video, družite se sa nama i naučite još jedan lep recept. Prijetno, dragi moji. Dobar dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednim kuvanim jelom. Evo predloga. Za ovaj recept bit će vam potrebno jedna glavica crnog luka ili jedno dva mladog luka, zatim belog luka, obavezno. I tu propržite taj luk i onda dodate naseckano belo meso. Isečete drškice i znači operete i onda proključate u jednom ločetu vode dobro i prelijete. Zatim potrebno je malo kačkavalja, jedno jaje, jedno pola pavlake, soli i ulja. Eto, to je nešto najosnovnije što je potrebno da se napravi ovaj lijep obrok. Znači, bit ćete uredni. Sve ćemo to lijepo da stavimo u mali jedan pleh. Ovo sam ja za mene i za dejku samo spremila. Normalno, ukoliko pravite više, povećajte sve ove namirnice. Kecenica, kostruka i idemo da spremimo nešto da ručkamo, dragi moji. Mora se jesti, mora se živjeti. Zdravlje na usta ulazi, ali vodite računa. Hranu koju ubacimo na usta može i da se ubije ako ne vodimo računa. E, idemo. Družite se danas sa vašom bajkom i dejkom i naučite još jedan lijep recept. Pratite me, molim vas, korak po korak. Nemojte preskakati, jer nećete znati. Znači, propržili smo malo luk, crni i beli, i sad smo dodali belo meso, pa ćemo i njega malo propržiti. Ne dodajte voda, ovo je samo meso pustilo tečnost. Sad jedno 5 minuta, sasvim je dovoljno. Pleh podmažemo i sad lijepo to istresemo sve u pleh.
I sad oduzgo stavimo malo kačkavalja. Znači narendamo malo kačkavalja. Renu smo uključili na 200 stepeni i to idemo lepo da nam zarumeni. Koliko će baš tačno trebati? Pa više od 30 minuta. Vidimo se kad se to fino zapeče. Uz ovo normalno supica i može i neka salata i samo da se klopa. Evo naša blitva sa belim mesom je gotova. Bilo je potrebno oko 30 minuta. Kako miriše. Gazba može da pašne. Evo naša gručka gotovog. Bože, kako je ovo dobro. Famozno. Famozno. Prelepo. Probajte, dragi moji, napravite za čas, za pola sata vam je ovo gotovo. A normalno, ja sam samo malo napravila za mene i za Dejku, a vi povećavajte. A mene. I sa šta možete u to ubaciti još? Možda... ne znam. Ja sam stavila pavlaku. Možda malo još sira ili možda dođe, ako baš želite veću količinu, možda i neki krompirić. Može i to pa da se izmeša sa time. Može i neka šargarepica. Ja kad krenem da snimam, ona odmah ga. Nije ih bilo prošle godine. Ove godine su se doselile od nekud. A ovdje je visoko drveće i naše su sklonište da prave gnijezda i zato su tu. Čujemo se sutra ujutro sa nekim novim receptom. Dođite, pratite me i dalje na kanalu, pridružite se desni, imate s desne strane crveno progonče, kliknite na njega i aktivirajte ga i ono zvonce isto i njega. I sutra ujutro ćete biti na znači bit ćete prijavljeni i dobit ćete obaveštenje da je bako objavljeno nov recept, a ovaj kanal svako jutro u 7 sati objavljaju nov recept. Volimo vas i ljubimo, dragi moji, odavde do neba, do zvezda i do našega Boga. Bože, samo nam daj zdravlja, da budemo zdravi, da možemo da poletimo. Ja bar mogu da poletim, čini mi se kad sam zdrava, a čim me nešto boli onda, ne samo smlati. Sad sam nešto sva ono, kao kad me je virus uhvatio, pa mi se organizam boli. Znate ono, ali sve nešto ste, e tako. E, to je to. Stvarno je vrhunsko, baš je lijepo. Hvala za današnje druženje. Volim vas vaša baka i Dejka. Vrh, verujte.